Mihajlo, došlo vreme, krenulo. A, da. Dakle, ovog vikenda počinjemo. Obično trenere u oči prvenstva svi pitaju da li je sve spremno, da li je sve namešteno, svako na svojoj poziciji. Neki igrači su dolazili nešto kasnije, vi ste za to vreme radili, ali sve se to zaboravlja. Prva utakmica je prva utakmica. Tako, prvu utakmicu igramo sad sa Palankom, Smederevskom Palankom na ekipu Mladost i mislim da nije baš sve tako bajno, jer jednostavno nismo se okupili puno sastavu, trenujemo tek nedelju dana. Kao što znate, Milović je u ponedeljak uključio u prvom timu, tako da nije to dovoljno vremena da se sve uigramo, ali opravdanja nikad ne postoje, takve stvari pogotovo, naše da odemo tamo, da igramo, da se nadigravamo, pa šta Bog da, nadam se i dobrom rezultatu i tako da. Veoma je teško u ovakvom vremenu dovesti igrače koji se žele, s obzirom i na budžet i na to da ima i jačih od nas po finansijama, ali da li si uspio ipak da namestiš tim, odnosno da ti roster bude onakav kako si žele? Da. Ili ti nedostaje neka brojka? Pa generalno nedostaje Pendić, nedostaju ti igrači koji je povređen, znači, ali opet potrudio sam se da napravim, dovedem ekipu i igrače, one koji će odgovarati nekoj mojoj filozofiji, koji će odgovarati nekom mom stilu igre, tako da ovi momci, nadam se da me dobro kapiraju, da dobro se razumemo. Opet vam govor kažem da to je potrebno vreme, Žika dolazi iz sredine Spartaka gde sam ja i radio, da je to nešto slično, smo i radili tamo, tako da je to u principu. Nisam, trudio sam se da ne otkačem mnogo od prošle godine, a da opet se primeti neki moj pečat u radu. E, upravo to je moje pitanje, pomenuo si filozofiju, pečat u radu, kako ti želiš da si igra, koju košarku ti preferiraš? Pa vidjeli ste sami, u tranziciji dosta i odbrana, jer mislim da je to osnova u savremenoj košarci, duga rotacija da se igra sa drugom klupom, da bi mogla da se drži taj neki intenzitet. I to je košarka, košarka je atletika i sa novim uvodom, kako su uveli to novo pravilo, 14 sekundi kod skoku u napadu, onda nas tera da sve ti brže igramo i ove godine smatram da će biti bolje onaj ko bude se prvi navikao na to novo pravilo. Imam informaciju da si video Mladost nedavno na jednom turniru i? Pa dobar, pre svega dobar turnir. Samo su to bile kvalitetne ekipe, pre svega mislim na Mladost, Zemun, Mlado Zemun, Mladost, Smederevska Palanka, BKK, oni se takmiču u Srpskoj ligi i imao sam priliku da vidim Kolubaru Lazarevac. Mislim da je to, da što kažem, nije baš to slučajnost i to je sudbina, da mi se baš na tom turniru dve ekipe sa kojima igramo, prvu baš na tom turniru da se takmiče, imao sam priliku da vidim zapravo šta igraju, kako igraju, koji su, koji im je roster i tako dalje. Mislim da je to, da ovaj godin će biti jako dobra, pre svega misleći i na Zemun, Zemun ekipa koja se prošle godine borila za opstanak, ove godine imaju stvarno ozbiljnu ekipu, ozbiljnog trenera, mislim na Dragana Nikolića, Gagija, nekadašnji trenera BKK. Tu imamo Kimeta koji vodi... Kime Bogović. Kime Bogović koji vodi Mladost iz Smederevske Palanke. Tako da su to stvarno dobri stručnjaci i sigurno će to biti dobri sezona i za mene kao mladog trenera da vidim gde se nalazim, tako je. Vidim Borka Đorđevića, on naš igrač ili nije? On je naš igrač, on će ići najvratnije u ponedeljak neku probu u Grčku. Ali oto potom, nadam se da želimo puno sreće ako bude prošlo. Možeš da računaš na njega u nedelju? U nedelju da, u nedelju da, od ponedeljka ćemo vidjeti šta ćemo. Dobro, neka je sa srećom. Hvala.